to nema nikakve veze što on pokazuje tri prsta. Pa tri prsta kao tri, razumiješ, tri prsta vele... Ja ne mogu to da skontam, evo ako neko ima pametni od mene u čatu, nek mi objasni. Kad tad isplati se trud, kada se za snove boriš, ti pitan go kompilacije, yeah, one što voliš, pomjeramo granice. Svi ste dobro došli, zaprati, pretplati se, dronom skupa da bi prošli, ti pitan go. Alo, Infinity? Test. Alo, malo te zuji, malo više. Aj, šta li sad da vidim šta je? Jesi u game, aj samo ti uđi pa nagađaj. Nego da. Evo ti srpska vesta u Irapinu. Kakva srpska? Pa trica. Što je ona srpska vesta? Pa, kao Srbi trice, ma, jebi ga. Neko on tam. Pa glup si. Što sam ja glup? Pa znaš kako Srbi tri prsta pokaže, jebi ga ja. Što pokaže Srbi tri prsta? Ek se to lobio do majke moje, hajde sad prvi, nemoj me vidjet majke. I u što? Pa što ja znam što? I tu je jedan od najjačih editora na Balkanu, Dibidango. Pa da li vi vjerujete ovo, ljudi moji, Dibidango dva streama zaredom ulazi na moj kanal. Znaš ti šta je Dibidango? Pa čovjek po 15.000 ima viewsera na onom, kako se zove? A čovjek kontakt sebi stvara. On je najjači lik, pa sam čovjek putuje i pravi vide. Šta iz tiksa ćeš? Ne zna. Jel? Ne zna. E, daba jedi govna, šta iz tiksa ćeš ti? Ne zna. Hajde još jednom reći izaći, ovdje majke moje. Šta ćeš ti izaći? Izaću, hoću Allah, hajde nekste da sam. Hoćiš li Allah? Hoću. Ajde, da vidim jesu loot toliko. Po sve kada ćeš jednom nezer, ja ću izaći. Šta trebam da kažem? Nezer, ja ćeš jednom, sam ja ću izaći, kako te sko. Al koju reč da kažem? Pa nezer. Pa šta ti to smeta? Pa zato što pet, ja te pitam o šesti i ti kažeš nezer. Nezer. Jedna glupa niza. O, ja sam rekao da ću izaći. Deskop sam izašao. Dobro. Ili znamo klipa, evo. Ako se na deskop izašao. Tako, čitav me vrijeme jebe, čitav game je. Ništa rekao, ni tako te nisam. Ja vidim, srpska vesta kaže što srpska, preko trica. Pa ne kontam ja da je to srpska, šta? Pa Srbi bro, jebe. Dela ti ima ko Srbi da je u chatu. Pa ne znam ja imam ko da je Srbi, znam da ti imaš da le... nek si izašao. Da, brud, ti djeca u Rikvet su udala. Dobre, dobar ti ovaj loot, nemam šta. Nemam riječ, stvarno. Pa to nema nikakve veze što on pokazuje tri prsta. Pa tri prsta kao tri, razumiješ, tri prsta vele... Ja ne mogu to da skontam, evo ako neko ima pametni od mene u čatu, nek mi objasni. Željko, pokazuje ti tri prsta. Tri prsta si imao. Pa ne mogu mu, znači da to je retardi. Pravi se glup, tri prsta. Nije tamo ništa, šta se pravim glup, neko on tamo. Tri prsta, Edo. Hrvati se moli, sa čitavom rukom, razumiješ? Kad se prekrsti. Kontaš. Pa kako, ko se krsti? Srbi i Hrvati, ali? Ja. Ja i? Katolici i pravoslavci stvar. Dobro. Katolici s čitavom rukom, čit sve prsti, svi prsti, razumiješ? Srbi s tri prsta. To je ono kad se diraju po glavi, po tijelu i to, jel? Ja. Eto. E, onda i kad drugi dim, ako pozdravim se s tri prsta, tri prsta, digne i jebi ga, evo. Srpski pa kao zem, vidi. On taš. Ko Hadžić u ledi kad pokaže tri prsta, će evo srpski kao tri prsta, on kaže. Ko nisi nikad sad čuo da Hadžić tako nešto rekao, jel? Nisam nikad, jel? Prvi put sam od tebe čujem. Dejno, ti si retard. Ljudi, ba, on je glup. On nešto arambu priča, ne znam, skontakt fica i od njega. Nije, pa tu je preglupo sve to što ti objašnjavaš. Pa tako je kod Srbina, jebote. Pa ne znam ni što mi sad to objašnjavaš, kikudac. Znači, ti znaš što ja fora u proteklih 5 godina. Nije to fora, pa to je tako. Pa šta onda objašnjavaš mi to? Ja ti kažem, srpska vesta, ti kažeš to srpska vesta. Zato što započeo tu temu, retarde. Ja započeo temu.
Ti si rekao... Jaka! Ti si rekao, evo ti ova srpska vesta sa tri prsta. Nisam... A, jesi tri prsta, srpska vesta, ej, majko. Ja sam rekao srpska vesta, ti kažeš koja je tu vesta? Rekao trica. Kažem, pošto što srpska. I sad da ti objasnim zašto je srpska. Zato što tri prsta Srbi se mogli iz tri prsta pokazuju. A ne mogu. Ne objašnjavati. Pa kad si pitao zašto srpska vesta? Pa ja, šta ti srpsku vest? Piše military vest level 3. Evo, pišite ljudi u komentari. Jesam pamet, jesam u pravo. Pišite sad. Ja krijem što ti ne možeš skonta da je fura. E da glupci ko noga šta je. Nije fura jebote. Nemam boga moram psovat. Ne da sujem. Nemam psovat. Neću sujem. Nije fura bote. Drugo je fura. Fura je vic. Evo pišite. Nije fura. Kako će biti fura? Ljudi se mole s tri prsta jebjeni. Sad ću da sam. Pa kakve veze molba ima sa vestama? Pa zato to tri prsta nosto on taj nešto fura. Taj fazon tri prsta. Oj, fura i moj... Pa nije fura, jebote, kru... Ti ne znam, evo ti sada je opet da te pita čovjek da ti ispričaš sve ovo ti ne bi znao ispričat. Bi je znao. Ti se ono pametno učio čovječe. Ti se ono pametno učio. Tri prsta, ljudi se moli s tri prsta, kontaš. Šuti, ajde sad. Ljudi, evo napišite, jel rekao palac do palca do palac tri? Ne dopala srbitaže. Pa to si ti rekao, jesi glup ti, ljubat. Pala to palca. I srednji prst. Ti me nizgledi manje, kraj pod ustavom. Biće kanal s najvišim rangom, brat za bratom, sve smo veći svakim danom. Prestao sam sanjati, sam živjet birom stvarno. Pričaju da ne mogu, ali ih ne slušam odavno. Dibidango. Dibidango.